Ponosimo se činjenicom da se Pirot nalazi na trasi koridora 10, ali i na železničkom koridoru čija je modernizacija i rekonstrukcija u toku, kaže za televiziju Pirot Vladan Vasić, gradonačelnik Pirota. Pruga koja se rekonstruiše na deonici od Niša do Dimitrovgrada bila je nefunkcionalna i pre svega nebezbedna, rekao je Vasić. Dobrobit moderne železničke mreže koja se gradi je višestruka, počev od bezbednosti i zaštite životne sredine, dodaje Vasić. Ja sam to rekao i u razgovoru sa Žiofreom, 30 kamiona dnevno samo ulazi u Tigar Tires. Ako vi samo smanjite određeni broj kamiona, vi imate manje tih kamiona na drumovima, znači drumovi su vam bezbedniji, imate manje izduvnih gasova, sa druge strane mnogo brže, mnogo više tereta možete da prevezete. Da, važni su i transportno-logistički centri, to je upravo ono što mi razgovaramo i sa železnicom i sa ministarstvom i sa Evropskom unijom i na tim transportno-logičkim centrima možete da skladištete robu, ali također možete te iste kamione da penjete na železnicu pa da ostatak puta ka Evropi prevezete železnicom. Naravno, ukoliko dođe do toga da su naši vozovi modernizovani, ja se nadam da hoće, da vi možete da putujete brzinom od 120 km na čas, ja se nadam da hoće, onda će mnogi ljudi početi da putuju, kao što smo mi nekad kao studenti putovali i do Niša, i do Beograda, i do drugih centara, kao što je Novi Sad, Budimpešta, vozom. Dakle, to svuda u svetu funkcioniše i naravno da je to veoma važno za naš grad. Ističe da se sa nadležnima u železnicima Srbije razgovaralo o obezbeđivanju svih pružnih prelaza u naseljenom mestu koji su bili rizični za građane. Dakle, svaki pružni prelaz mora da bude obezbeđen, da se konačno reši onaj putni prelaz kod naselja Đeram, u samoj stanici železničkoj da se reši pothodnik za ljude iz Radin Dola, da duž pruge koja prolazi kroz naš grad bude i zvučna i vizuelna, izolacija i tako dalje, tako dalje. Dakle, veoma važan posao, veoma važan poduhvat za naš grad koji finansira Evropska unija preko Ministarstva građevine i preko Železnica Srbije. Rekonstrukcija i modernizacija pruge od Niša do Dimitrovgrada u dužini od 86 km finansira se sredstvima Evropske unije, koja je za ovaj projekat obezbedila 242 miliona evra. Izvođač radova je bugarska kompanija Trace.